Ja ću prvo da okrenem krug. Blago, meni jako volim kobasice. Dobro, što sam ih dobila? Tačnije, dobila sam jednu veliku kobasicu, super. A sad ćemo da vidimo šta ću ja dobiti. Jo, htela sam nešto ukusno, a ne gadnu bubašvabu. Možda još nije kasno ponovo da okrenem krug? Ne, neću dozvoliti. Da li stvarno želiš da jedem ove bubašvabe? Smrde i puze. Ne, neću. Jako se bojim. Ako ne želiš lepo da ih pojedeš, bit će loše. Vreme za krug kazne. Ne, poješću ove bubašvabe. Iako će upropastiti moju lepu picu. Oh, napali su moju ruku. Ne, ne pristajem na to. Julia, šta ti čekaš? Vreme da i ti pojedeš kobasicu. Potpuno se slažim. Mislim da ću napraviti hot dog od pice. Sa punjenjem od kobasice. Vidi koliko je velik i lep. Nisam probala ništa ukusnije. Kobasica savršeno dopunjuje ukus pice. To je mnogo bolje od običnih hot dogova. Julie, teraš me da ugrizem tvoju picu? Vrlo rado ću to uraditi. Šta to radiš? Ko ti je dozvolio da mi diraš viršlu i picu? Daj mi to! Kako te nije sramota? Jedi svoje bubašvabe! Neću, vidi koliko ih ima. Očigledno žele da pojedu moju picu. Jo, stvarno ih ima puno. Sklonite se od mene. Dajte mi barem da probam picu. Jo, skoro mi ništa nisu ostavili. Pa, tako je čak i zgodnije. Upravo je pojela bubašvabu. Kakav užas. Izgleda da mi se neko useli u usta. Napolje. Jao, mila, sad ima kraljevska bubašvaba u ustima. Mogu li ja prvo da okrenem krug? Pitam se šta će da biti u ovoj rundi. O ne. Samo ne crvi. Biće mi drago da dobijem žvaku. To, volim hubabubu. Lepota. Sad je moj red da okrenem krug. Šta? To nije fair. Zašto neko dobije žvake, a neko pileće noge? Mrzi mi. Baš su gadne. Da, jadna ti. Bolje jedi svoju hranu brže. Stvarno, šta to čekam? Vreme je da stavim svoje žvake na picu, da bi bilo lepo i ukusno. Žvake su duge i lepe, tako da će pica 100% izgledati cool. To je to. Kako ti se sviđa? Mislim da izgleda ekstra. Stvarno izgleda super. Sigurno bolje nego kokošje noge. Usput, smislila sam odličnu ideju. Mila će biti oduševljena prankom koji sam smislila za nju. O, šta je ovo? Ne, to je previše. Bolje da turaš to ne meni u lice, nego u svoju picu. Tako će biti mnogo bolje. Zašto mi ova kazna? Mogla bih da uživam u ukusu pice, ali morat ću da patim zbog ovih nogu. Kako je? Julie, jel ti se sviđa? Jel ukusna pizza? Još me izvezaš. Jedi bolje svoju picu. Ok, lako. A rado ću pojesti lepu picu. Kako je to cool? Nisam znala da pizza sa žvakom je tako dobra kombinacija. Toliko je ukusna da ne želim da se zaustavljam. Ovo je najlepša pizza koju sam ikad jela. Sad je vreme za veliki balon. Jo, stvarno je veliki. Što je veći balon, to glasniji puca. Šta se desilo? Gde sam? Ne vidim ništa, u pomoć. Ovo je dobra prilika da se otarasim pilećih noga. Bez njih pica je mnogo lepša. Julie, misliš li da nisam ništa videla? Ne, videla sam sve. Zbog svoje prevare morat ćeš da se suočiš sa točkom kazna. Nadam se da će mi ispasti nešto bezbedno.
dobro. Kiša je čak i prijetna. A ko je to kiša od kokošijih noga? Jo, u pomoć. Udavit ću se. Pomozite mi. Julie, izgledaš jako smešno. Okay. Da vidimo šta ću dobiti ovaj put. O, da, blago meni. Dobila sam gumene oči. Mogu ih ne samo jesti, već i igrati se sa njima. Vidi, mila, imam oči na prstima. Dosta smenja, vreme je da probam oči. Kakvi su? Jel ti se sviđa? Mnogo. Sigurna sam da će pizza sa njima biti nevjerovatna. Hoću i ja nešto ukusno. Nešto ukusno, a ne hobotnicu. Jau, tako su gadne, ljigave i mrske. Ne mogu ni da zamislim kakva će biti pizza sa njima. Mislim da će biti odvratna. Sigurna sam. Jau, jadna ti. Ne zavidim ti. Ja sam sigurna da će moja pizza biti prelepa. Čak i izgleda lepo i prijatno. Lepota. Kako je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. Ja bih htjela da probam gumene oči. Svako bih htjela. Čak i sama sebi zavidim što sam pojela tako lepu picu. Sad mi oči izlaze iz usta. Julie, ti se kao i uvek glupiraš. Samo sam vrlo dobra raspoložena. Mila, zašto ti ne jedeš? Nadala sam se da se nećeš setiti. Ne želim da probam ove hobotnice. Nadam se da se neće zalepiti za mene iznutra. Jadna, mila, gada mi čak i da gledam to. Naravno, jer su to hobotnice. Lepo mi se za jezik. To je odvratno. Julie, misliš da je to smiješno? Ne, to uopšte nije smiješno. Sad ću ti pokazati. Joj, šta je to bilo? Kako se osuđuješ? Sad shvataš da hobotnice uopšte nisu smiješne. Džabe si to uradila. Drži se. Sad ću ti strpati ovu picu u šta. Celu. Onda sigurno nećeš pobeći od ovih hobotnica. Eto ti. Uj, to je odvratno. Julie, ti si baš zla. Ne, nisam. Prijatno ti. Hajde, papir, kamen, okaze. Pobedila sam. Dakle, ja ću prva da okrenem krug. O, da, to je pomfrit. Volim ga. A da li voliš buba švabe? Dobit ćeš ih. Julie, znaš li da varati nije dobro? Vrati krug u položaj u kojem je bio. Ili ću morati da okrenem točak kazne. U redu. Evo mokro pira. Ima ga baš puno. Miriše baš lepo. Jedva čekam da probam. Julie, sad je tvoj red da okreneš krug. Tako je, nadam se da ću ja dobiti nešto lepo. Molim te, nešto ukusno. Ne. Šta god, samo ne beli luk. Jako smrdi. Čudno. Nema ga. Dakle, neću morati da ga jedem. Pogledaj bolje. Stvarno, osjeća miris. A, zašto su ga ukačili na mene? Odvratno. U redu. Prvo ga moram očistiti. Imam čak i posebnu kutiju za to. Prvo moram staviti u nju sav beli luk. I za nekoliko sekundi beli luk se pretvara u oguljeni beli luk. To je to. Sa njim mogu napraviti vrlo lep crtež na pici. Naprimjer, srce. Odlična ideja. A ja ću s pomoć krompira preneti svoju emociju, radost. To jest, nacrtat ću svoj lič. To je mnogo bolja crca. Kako da ne? Samo si ponovila za mnom. Ne može ništa da bude bolje od mog srca. Da, da, ali sad to srce moraš pojesti. Jo, kako da ga jedem? Srce je tako lepo. Dosadilo mi je već to. Vreme je za točak kazne. Prokletstvo, nemam sreće danas.
Sad moram ne samo pojesti pizzu sa belim lukom, već i da napravim od nje koktel u blenderu. Ja imam blender, ne brini. Čak me i zanima šta će ispasti. Mislim da je nešto vrlo gadno. Sada ćemo to saznati. Hajde, probaj. Ako povratim, Mila, ti ćeš biti kriva. A sigurna sam da ću povratiti. Da, izgleda zaista gadno. Kao da mi je kanta za smeće u ustima. Sa ovim mirisom sigurno neću dugo izdržati. Fuj, ali to ne znači da ja moram to da mirišem. Fuj, držite me, padam. O ne, beli luk je čak i Milu uništio. Kakav užas. Ovdje sam, dobro sam. Jo, imam pomfrit na licu. Super. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, ne, to je sve moje. Tako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurno. A šta je ovo? Pitam se, kad će eksplodirati? Nijasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Ja, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. E, to mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara, a ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te, pogodi. To je to. Šta, jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj! Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobediću. Jedna, još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene. To je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Kako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. E, tako je mnogo bolje. Pazi se, moje osvete će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć! O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups. A gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim leto slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jede moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo.
Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Okej. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. To moj omiljeni kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Ha, tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki popcorn. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću jedan po jedan, bar jedan pravi kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će Talja shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko jede, pojedem sljedeće. Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice, isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Uj, to je odvratno. Moraš pojesti svaki drljaj. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tigan. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mari, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Koliko visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz Meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežava. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć. Sva sam mokra. Ha? Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cola? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole.
Pitam se, da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti za uvek? Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cola. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno je mnogo dobra. To su kod mene, dolazim. Otvaram. Hello. Dobar dan. Mm-hmm. Hvala. To je sve za mene. Sad ću malo popraviti ovaj krevetić. Šta je to? Šta je naumila? Sad ću vas naučiti kako iz loše krevete napraviti savršen. Za to mi treba baš malo. Jo! Pazi! Sve u redu? Niko nije povređen. Nastavljam. Jesi li dobro? Da, da, sve u redu. Našla sam veoma važan deo za moju zgradnju. Neka leži ovdje. Op, još jedan. Odlično, to je to. Sada bušilica. Jo, padam. Jesam ti rekla da paziš. Nema veze. Sad ću izbaciti smeće. I počet ću da pravim krevet. Da, sve jednostavno. Treba samo pričvrstiti daske. A to je već pola posla. Svaka mi čas. Savršeno, to je to. Oho, hoću i ja tako. Da, mogu sebi da priuštim to. Već su stigli, uđete. Evo vašeg novca. Sad ćemo sve srediti. Hvala. Šta je to? Bilo je teško. Kako to? Oho, cool. Da, da, znam. Imaću najbolji krevet. Cool. I cveće su stavili cool. Sa jastucima smo završili. Awesome. Još malo. To je to. Čuvajte oči. Wow. Ne zavidi mi. Znam da imam najbolji krevet. Jao, moj krevet je baš tvrd. Nemoguće je sedeti. Ovdje je baš super. Zašto me tako gleda? Pa dobro, šta da uradim ovdje? Ovo bi moglo da mi pomogne. Zave se. Sad će sigurno biti lepo. A šta ako uzmem još nešto? Odlično. Sad ovo sve treba okačiti. Treba će mi heftalica. Idemo. Sad ću okačiti ovu zavesu, a sad drugu. Gotovo. Hej, zašto bacaš to? Wow. Da, da, sad ću vas sve iznenaditi. Bitno je dobro čvrsto vezati. Napravila sam odličnu viseću mrežu. O, da. To je baš udobno. Je li to napravila sebi viseću mrežu? Da. Baš je dosadno. Imam ideju. Viseća mreža mi sad nije potrebna. Napravit ću 100 od ovog kormarića i ove tkanine. Trebalo bi da ispadne lepo. Sad treba dodati posuđe. Imam kod sebe set za čaj. Sa tako lepim šoljicama. Dobrodošli na čajanku, moji dragi prijatelji. Oh my. Kakav je to vrtić, neka čajanka. Ja imam bolju ideju. Želim da slušam muziku. Hello. Zdravo. Uđete. Stavite ih ovdje. Ili to pravite žurku večeras. Onda vam treba ovo. Cool. Da, hvala. Dobar posao. Uzmite pare. Hvala. Hitno moram pozvati sve svoje prijatelje. Devojke, čao, čao. Dugo se nismo vidjeli. Come on! Hajde da se zabavimo. Biće super. Šta se dešava kod njih? Da ne ulazim? Da znaš, nisam ni htjela. Joj, kako glasno. To je nemoguće. Moje uši. Iz
Ako li učite muziku? Sad ću ja vas naučiti pameti. Pozvaću nekog ko će to zaustaviti. Da, preglasa muzika. Čekam vas. Oho, tako brzo. Zdravo, da moja. Sad ćemo sve srediti, ne brinite. Oni? Da, da. Radi profesionalac, devojke. Previše ste glasni, to nije dobro. Imam ideju, ovo je za vas. Mnogo vam hvala. Lepo je imati posla sa tako divnim ljudima. Lepo se provedite. Kakav je dobar dan. Želim da plešem. Jesam li u pravu? Moram da idem. Ćao, ćao. Vidiš kako treba rešavati probleme? Ja, opet. Nema veze, znam šta da radim. I ja umem da se zabavljam. Vidjet ćeš da će moja zabava biti 100 puta bolja od tvoje. Zato će mi trebati samo globus. Uzet ću CD-ove, odlično. A sad ih treba iseći. Izrezat ću male kvadratića. Polako, bez žurbe. Da, odlično mi ide. Gotovo, sad imam puno sjajnih kockica. Treba ih zalepiti za moj globus. Gotovo, moja disko kugla je spremna. Sad ću je okačiti ovdje. Oduševljena sam. A ostalim CD-ovima mogu ukrasiti zid. Svaka mi čast. Nemam zvučnike, ali imam pamet. Pustit ću moju omiljenu muziku na najjaču da je svi čuju. Jel vam se sviđa, prijatelji? Šta je to? O, kakva dobra žurka. Moramo da budemo tamo. Zdravo, možemo li da uđemo? Naravno, pridružite se. O, to je čajanka, cool. Kako je to moguće? Treba malo svetla. Knjiga je tako zanimljiva. Šta je bilo? Nešto je sa svetlom? To nije dobro. Isključilo se. Hej, radi. Moram nešto da smislim. Wow, imam kutije sa sjelicama. Koliko ih ima, wow. Ova bi trebalo da bude taman. Ili se može iskoristiti za nešto drugo. Raširit ću sve sjelice na podu. A ti mi jako trebaš, tačnije ne ti, nego tvoja žica. Gotovo. Sad treba pričvrstiti sjelice. Uspjelo je, svaka mi čast. Šta ona radi? Sad ću okačiti rasvete nad krevetom. Šta je to? Wow, kakva lepota. Veoma svetlo. Sad mogu da čitam knjigu. Šta? Ako si tako uradila, onda ću ja. Treba mi dostava, hitno. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Dodajte svetlosti ovom krevetu. Nema problema. Uzeo sam sve neophodno. Imaćete najsjajniji krevet. Uključujem. To je to. Odlično, ovo je za vas. Hvala. O ne, kakav užas. Sve gori. Moj krevet, šta da radim? Plašim se. Treba ugasiti vatru odmah. Sad ću sve srediti, ne brini. Gotovo. Stvarno je bilo strašno. Pa dođi onda kod mene. Šta drugo da radim, hajmo. Baš ti je lepo ovdje. Igračke su tako cool. Mir. Naravno.